100 ljudi, 100 ćudi, pa i u situacijama koje bi trebalo da podrazumevaju empatiju i solidarnost. Za socijalnog psihologa Mirjanu Franceško ovakvo ponašanje jeste za svaku osudu, ali nije iznenađujuće i nikako nije rezervisano samo za naše podneblje. Ne bi trebali to da pripisujemo samo našoj kulturi i mentalitetu, što često radimo, nego da shvatimo da postoje različiti ljudi, da ljudi imaju različite pobune, motive, da različito gledaju na i ovakve humanitarne događaje. I normalno je da će se pojaviti neke osobe koje neće sagledati suštinu, važnost i humanost ove akcije. Želja pojedinca da sebe stavi u prvi plan ugrozila je realizaciju jedne plemenite ideje, a uz to poslala i ružnu sliku u svet, budući da su o događaju izveštavali i svetski mediji. Kako komentarišeš takvo ponašanje? Ne znam, šokirana sam. Mislim, u stvari ništa više ni ne može da me šokira. To je katastrofa, čist bezobrazluk. To je to, ako nemaš pare, ne licitiraš. Za osudu je, mislim, se ne treba zezati sa takvim stvarima i to je to. Mi kao društvo i kao pojedinci možemo da to osudimo i to je najvažnija stvar i ovo prilikom to i iskazujemo, ali ono što je bitno jeste da vidimo i šta možemo u buduće ili u ovoj akciji i u nekim narednim akcijama da uradimo da bi smanjili verovatnoću ovakvih događaja. Upravo sa ciljem da se spriječi ovakvo ponašanje, Limundo je uveo dodatni korak, verifikaciju potencijalnog kupca i najavljene su moguće krivične prijave za lažne ponuđače. Podsjetimo na to da je novac od prodaje Ronaldove kapitenske trake namenjen za lečenje šestomesečnog Gavrila Đurđevića koji boluje od spinalne mišićne atrofije. Malom Gavrilu možete pomoći slanjem SMS-a 973 na broj 3030.